Pozdravljam vas, dragi prijatelji. Ovo je pregled najvažnijih astroloških aspekata i tranzita za novembar mesec 2019. godine. Reći ću u ovom videu nešto uopšteno o ovom mesecu, a potom i pojedinačno o svakom znaku zodijaka. Često mi ljudi pišu da su moja tumačenja tranzita namenjena ljudima koji imaju znanja iz astrologije i da zato ne mogu da ih razumeju. Ništa drugo ne mogu da kažem, osim da je to prosto tako. Ovo o čemu govorim kroz astrologiju jeste namenjeno ljudima koji imaju bar osnovna znanja iz astrologije. Ja tako radim i to mi prosto jedino što mi daje smisao. Znači, ja lično mislim da ako želite da pratite videa ovog tipa, zaista treba da imate bar osnovna znanja iz astrologije da biste mogli da se orijentišete vezano za svoj horoskop, o čemu ja to ili neki drugi astrolozi govorimo. Znači, to je na vama, ja ovo ne mogu za sada nikako da promenim, ako se ne desi nešto što će me ka tome navesti. Ovog meseca novembra 2019. godine pun mesec će biti 12. i to u znaku bika, a mladi mesec će biti 26. novembra u strelcu. Ima dosta zanimljivih tranzita i aspekata, ali ćemo spomenuti samo najbitnije. Sunce je u Škorpiji i to do 24. dana u mesecu posle Sunce u strelcu. Merkur je u Škorpiji i celog meseca do 21. je Merkur retrogradni. Venera je u strelcu do 27. dana u novembru, a Mars je u vagi do 20. dana, posle toga je Mars u Škorpiji. Znači, poslednjih 10 dana u novembru Mars će biti dosta jak u svom znaku, u znaku Škorpije. Novembar je inače uopšteno gledano jedan od boljih meseci ove godine i to za većinu znakova zodijaka. Pomalo je čak i nestvaran jer ima puno planeta u strelcu. Pa sve deluje kao da nudi lepšu sliku stvarnosti nego što ona zaista jeste. Ali dobro, zašto da ne? Sa tim ide i određeni optimizam i spremnost da se nešto dobro uradi ili da se nešto i nauči. Sa planetama u strelcu uvek učimo. Veliki igrači Jupiter i Saturn su tamo gde su bili i prethodnog meseca, znači oba direktni u svom znaku sa vrlo jasnim porukama. Ovo su veoma izuzetni tranziti, znate da su Jupiter i Saturn u sopstvenom znaku, znaku u kome vladaju i još su u direktnom pokretu jedan i drugi. Znači, ovo je poslednji mesec, novembar 2019. da se tako paralelno kreću tim svojim moćnim hodom ove dve veoma važne planete. Već u decembru Jupiter će ući u znak Jarca i ostaće tamo do decembra 2020. godine. Znači, uskoro će se ove dve planete naći zajedno u istom znaku, što je znak u kome Saturn vlada. Za sada je svako u svom znaku. Jupiter u strelcu, Jarac, Saturn u Jarcu. Ove planete su društvene planete, pa se njihove poruke ne tiču toliko pojedinaca koliko se tiču kolektiva. O razlikama među ovim planetama, to jest o razlici na nekom arhetipalnom nivou, sam malo govorila na početku videa za septembar 2019. godine. Ako vam još uvek nije jasno u čemu se razlikuju, pogledajte molim vas početak tog videa. Jupiter inače vlada u strelcu, rekli smo, tranzituje kroz svoj znak, je li tako? I tokom ove jeseni, posebno septembra, oktobra i novembra, Jupiter je najjači tokom celog ovog svog jednogodišnjeg tranzita. On u čoveku jača veru, podseća da zakoni treba da se poštuju i razvija toleranciju među ljudima. Mislim, pored mnogih drugih korisnih stvari koje donosi. Saturn u svom znaku u Jarcu pokazuje šta se tokom vremena pokazalo održivo, a šta treba da propadne, posebno u oblasti politike i društvene organizacije, i to na svetskom nivou, zato što je Jarac jeste planeta politike, vlade, i to na najvišem državnom ili svetskom nivou.
I opet nam se pojavljuje stara parola koja kaže budite realni, očekujte nemoguće. Vidite, Jupiter nas vodi ka tome da očekujemo to nemoguće, a Jarac da budemo realni. Ove dve planete će se sresti i napraviti konjunkciju na poslednjem stepenu Jarca u poslednjem mesecu 2020. godine, čime će završiti celu seriju velikih konjunkcija koje očekujemo sledeće godine u Jarcu i time će biti označen početak novog doba. Vidjet ćemo šta će to tačno biti, ali već otprilike svi slutimo u kom pravcu to sve ide. Šta bi mogla biti kratka poruka ovih dveju planeta? Pa poruka je vezana za to da smo sami odgovorni za društvena kretanja i promene, kao što smo odgovorni za svoj život. Znači, sa ovim tranzitima i sada i tokom cele sledeće godine važi da što više razvijamo svoju odgovornost prema kolektivu, tim više sazrevamo kao ličnosti. Znači, sami, svako treba sebe da preispita u tom smislu šta čini za kolektiv, da li odlučuje o nekim stvarima pogrešno, da li govori i sugeriše ljudima pogrešne stvari ili shvata kakav je tok vremena i napušta ono što nema više smisla i pomaže drugima da to isto shvate. Otprilike tako nekako. Inače, o Jupiteru u Strelcu postoje dva moja videa na YouTube-u, možete ih pogledati. Takođe, tamo je i video Saturnu u Jarcu. A takođe sam postavila i neka nova videa u vezi ostalih tranzita koji će se dešavati u znaku Jarca sledeće godine. Jedan video se zove Plutokratija, a drugi se zove Konjukcija Saturna i Plutona u Jarcu. Ako vas ove stvari zanimaju, pogledajte, molim vas, ostala videa. Kad pogledamo ostale tranzite u novembru, vidimo da početak meseca počinje dosta borbeno, pa i malo opasno, jer je najizraženiji aspekt Marsa i Plutona. To se dešava 5. novembra. Pazite da se ne izlažete u to vreme nepotrebnim konfliktima ili pak pazite da vas ne ovladaju nekontrolisane strasti. Slično se nekako mesec i završava. Završava se opozicijom Marsa i Urana, pa može biti da se neki sukobi ili tenzije koje počinju početkom meseca, da će eskalirati krajem meseca. To se naravno dešava samo u slučaju da ova energija nije dobro shvaćena. Mi ne moramo da reagujemo na najgori način na teške tranzite. Možemo reagovati i na najbolji način. Znači, shvatamo o čemu se radi i rešavamo konflikt u sebi. Dalje, 8. novembra imamo nekoliko fantastičnih aspekata koji donose realizaciju dugogodišnjih snova. Prvih 10 dana Merkur ima dobre aspekte, ali je retrogradni. Za sve bitnije poslovne odluke, za učenje, trgovinu i sl. Bolje ipak čekati da bude direktni od 21.11. Zanimljivost je da se ovog meseca ponavljaju dva ista aspekta Merkura, 13. i 30. novembra. Međutim, kažem, ipak je najbolje planirati poslove, sastanke, putovanja, čak i tako, za sam kraj ovog meseca. 23. i 11. je dan, mogli bismo reći, Kentaura Hirona i simbolično ovaj dan otkriva šta je suština znaka Strelca, znači 23. i 11. Obratite pažnju ako imate planete u Strelcu. Znači, šta je suština znaka Strelca? Suština je upoznavanje zakona koji važe na zemlji i na nebu. Nije prava suština Strelca da bude viđen u eliti, već da svojim znanjem postane elita. Dalje, Venera pravi dobre aspekte od 24. do 28. novembra i to je vreme za otpočinjanje novih veza i odnosa koje će potencijalno imati i perspektivu za budućnost. To je tako jedan kraći komentar nekih bitnih tranzita u novembru. A sada recimo nešto pojedinačno po znakovima. Ovnovi. Početkom meseca ovnovi nailaze na prepreku ili ulaze u neki konflikt, da bi tokom meseca bili sve jači i odlučniji u svojim namerama, jer jača i položaj Marsa kako mesec odmiče ka kraju. A Sunce polako prelazi u znak Strelca,
sa kojim je ovan u harmoničnom odnosu. Mnogi ovnovi se preračunavaju i dobiju eventualno finansijsku pomoć ili podršku od drugih ili od partnera, partnerki. Mnogi su bili iznenađeni od strane partnera ili partnerki tokom možda i oktobra, a i novembra će tako biti. Najbolji dan ovnovima je 12. novembar, kada se jasno pojavljuje jedno lice ovna, za koje mnogi znaju, mnogi ne, a to je lice misionara. Znate, svaki znak ima više svojih uloga. Ovan je najbolji misionar. Znači, tog dana će ih život posjetiti da ih u životu vode neke više aspiracije. Ovan nije znak koji sedi kući i popravlja sudoperu. Znači, to će se videti otprilike tog meseca, da imaju taj impuls i tog dana. Da imaju taj impuls u sebi. Bikovi se tokom novembra bave pitanjima odnosa, već duže su za njih bitni odnosi s drugim ljudima, posebno sad u novembru. Drugi utiču na njih i inspirišu ih da vide sebe na nov način. Znači, dobro je da bikovi dozvole drugima da ih inspirišu i da pomisli kako i oni mogu neke takve stvari da rade. Mnogi se pitaju šta je to što je njima zaista bitno u životu i koliko su možda podređeni drugima ili toj nekoj slici koji drugi o njima imaju. Njihov dan je 28. novembar, kada Venera bude pravila trigon na planetu Uran. To može biti vreme za izuzetne erotske ili estetske doživljaje. Blizanci. Njihov vladar je planeta Merkur. A Merkur je retrograd i do 21. novembra. Znači, vidite zašto su blizanci nervozni. Njihov vladar je ili brz ili je blokiran. Znači, on skoro nikad ne ide polako nekim normalnim, usporenim ritmom. I zaista blizanci jesu nervozni. U novembru su blizanci pronicljiviji i tajnovitiji no obično. Nešto tako smo rekli u oktobru. Njihov dan je izuzetno zanimljiv dan u novembru, je 11. novembar, kada Merkur bude u konjukciji sa Suncem. A i nekoliko dana oko tog datuma. Znači, to su vrlo dobri aspekti oko tih dana, ali naravno, kažemo, najbolje je da ljudi sa planetama u blizancima ostave za kraj novembra bitne odluke, sastanke, dogovore i ispite ako je moguće, putovanja važnije i tako. Posebno 30. novembar je zaista izuzetan dan za njih. Rakovi, odnosno krabe, imaju više energije u novembru nego prethodnih meseci i bolje su i raspoložene i možda više većina njih u prvoj polovini meseca. Pun mesec koji će biti u biku 12. dana u novembru je na njihovoj strani. To je izuzetno kvalitetan pun mesec, a rakovi jako osjećaju položaj meseca. Znači, oko tog 12. dana bi mogao da bude njihov period kada osjećaju da je vreme da nešto dovrše, recimo, sa tim osjećajem da žive u blagostanju, da osjete da imaju podršku drugih, da su zaslužili nagradu, da imaju svega u životu što im je potrebno. I Jupiter je inače u dobrom položaju, što je za rakove dobro. Znači, može donese i putovanje i studijum, i neku možda optimističniju životnu filozofiju i tako. Znači, dobar period zaista krabama. Lavovi, odnosno oni koji imaju planete na prvim stepenima ovog znaka, su cele jeseni pod uticajem kvadrata sa Uranom. Ali kažemo, to su ne svi lavovi. Znači, većina onih koji ima planete na prvim stepenima lava. I isti ti lavovi su pod uticajem kvadrata sa Marsom. I mnogi od njih će osjećati neku vrstu uznemirenosti u porodičnom životu ili nekim poslovnim planovima, ali lavovi koji imaju planete na poslednjim stepenima lava su pod uticajem trigona koji dolazi sa Jupitera, simbolično rečeno, što donosi uspeh, znanja, osjećaj da život ima smisla, da vredi biti ovde i tako dalje. Devica. Ljudi koji imaju planete u ovom znaku su celog meseca pod uticajem sekstila iz Škorpije. Znači, sve planete koje su u Škorpiji prave sekstil na Devicu. I to je uvek tako i ovog meseca.
kada se to dešava. Znači, prvo će biti Sunce će praviti sekstila, potom Mars na njihove planete u Devici, što je veoma dobar period. Znate, dobar za sklapanje novih prijateljskih i drugih odnosa. To daje čoveku neki elan, radost, osjećaj da su profesionalno uspešni i priznati. Znači, dobar mesec za Device, uopšteno govoreći. Naravno, sve ovde o čemu govorimo je uopšteno. Mislim, da bismo govorili malo detaljnije, potrebno je da se uradi horoskop i da se zna u suštini na koji način čovek razvija svoje unutrašnje predispozicije. Tek onda i sam horoskop ima smisla. Vage. Vage imaju zanimljiv tranzit Jupitera već cele godine i sada Jupiter završava put kroz treći astrološki dom i dok je tu bio Jupiter razvio je kod mnogih vaga optimizam, što je vagama zaista bilo potrebno poslednjih godina. Mnogi su shvatile tokom prošle ove godine da je važno misliti pozitivno i da je onda život mnogo jednostavniji. Uskoro će Jupiter ući u njihovu četvrtu kuću, što je posebno dobra stvar, ali o tome ćemo pričati u narednim videima i godine sledeće. Inače, vagama će se menjati intimni život u narednom periodu, novembar to takođe naglašava, kao i odnos prema osnovnim životnim vrednostima i drugim takozvanim škorpionskim temama. Škorpija bik, ta osa je u pitanju sada. Mesec je inače veoma dobar za vage koje se bave umetnošću ili koje žele da razviju neke svoje talente ili da osete da su razvile svoje talente. Znači sad je to neki mesec punoće u tom smislu, nešto umem ili nešto želim zaista da naučim, što će mi pomoći da recimo danas se prezentujem drugima i da pokažem da imam vrednost ili znanje u toj i toj nekoj oblasti. Najvažniji i najsrećniji dan vagama je 24. novembar, kada Venera bude u konjukciji sa Jupiterom. Mnogima će to biti prelazak iz treće u četvrtu astrološku kuću. Može biti bitno za porodicu, za nekretnine, promene u emotivnom životu itd. Škorpije. Srećan rođendan pre svega svim škorpijama. One koji imaju planete na prvim stepenima škorpije osjećaju da se u njima nešto trajno menja. Prestaju da budu konzervativni i posesivni kao što su bili pre, recimo, jer je vreme da ih i život iznenadi. Međutim, krajem novembra, pošto postoji ta opozicija Urana i Marsa, moguće su svađe ili neki tako konflikti, posebno ako škorpije nisu naučile da budu manje posesivne, što je neki njihov zadatak u narednom periodu, čak i nekoliko godina. Dakle, bolje biti fleksibilan, bolje biti radoznao nego se svađati, izazivati druge. Nasluškujte svoj unutrašnji glas, on vas u principu vodi tamo gde treba. Strelcima. Strelcima počinje zanimljiv jedan period života nakon ovog tranzita Jupitera. Pre svega mnogi će slaviti rođendan u novembru, znači srećan rođendan i strelcima. To je uvek jedan veliki novi početak godine. Jupiter završava put takođe kroz njihov znak. Znači, pitanje je da li su strelci novi, mudri, pametni, spremni za budućnost, sa novim vizijama ili ne. Sad ne znam šta je ko uradio sa ovim Jupiterom. Ranije rođeni strelci će ove godine u svom solarnom horoskopu, znači od sada od rođendana pa do rođendana 2020. imati konjukciju Jupitera i Sunca, što je najomiljenija konstelacija u astrologiji. To važi posebno za strelce koji su rođeni od 23. novembra do recimo 2. decembra. Oni će imati tu fantastičnu konstelaciju u solarnom horoskopu. To znači da će cele sledeće godine biti pod zaštitom Boga, možemo reći, i da će to biti izuzetna godina za njih, za njihovu samorealizaciju, ako žele da se na neki način da uspeju u životu, recimo. Znači, ovo je vrlo optimističan početak jednog novog jednogodišnjeg ciklusa i inače pokazuje da je idealno vreme za život, ali naravno Jupiter daruje one koji veruju. Znači, strelci koji veruju u sebe ili u Boga ili u to da sve ima smisla, njima je zaista bitna ova nova faza.
24. novembra Jupiter pravi konjukciju s Venerom, što smo već rekli, i sreće će imati i sreće u ljubavi, pazite, čak možda potencijalno i u financijama. Vrlo interesantno vreme za strelce. Jarac. Sve planete koje dolaze i odlaze iz znaka Škorpije tokom novembra prave sekstile na planete u Jarcu, zavisi koliko ih imate. I to je veoma dobra podrška iz znaka Škorpije. Sunce i Merkur prave sekstil skoro celog meseca, a od 20. novembra i Mars. Ovi aspekti dinamizuju Jarčeve i donose podršku prijatelja, uticajnih ljudi, eventualno ih motivišu da prevaziđu ograničenja sopstvenog uma i da rade na širenju svoje svesti. Saturn je u trigonu na Neptuna tokom meseca, što je u Jarčevima, što je zanimljivo jer u Jarčevima budi samilost, jača ideju da treba da čine dobro drugima da bi im se dobro i vratilo. Vodolije. Slično kao i lavovi, vodolije osjećaju kvadrate koji dolaze od Urana. Ako imamo planete na prvim stepenima vodolije, ovaj aspekt je veliki izazov za njih jer treba da promeni njihovu porodičnu situaciju narednih godina i da ih nauči da im je potreban stabilan dom, iako to možda sada izbjegavaju da vide ili nisu hteli da razmišljaju na takav način o sobstvenom životu. Planete koje su u Škorpiji, prvo Sunce, a potom i Merkur, a kasnije i Mars, je li tako, uče vodolije da izbjegavaju konflikte, što je vrlo bitno. Mnogi vodolije su bile u jednom dužem periodu u konfliktu sa okolinom. Čekaj, mačko, napada me mačka, možda vidite. Ali sada vodolije uče da izbjegavaju konflikte i da rešavaju stvari i na mudar način ako ne žele da i njihovi bližnji pate. Znači, vodolije imaju novi način izgrađuju odgovornost prema sebi i prema drugima. Ribe, planete koje su u Škorpiji, prave trigone na planete u ribama. Znači, ovo je potencijalno veoma dobar period i za ribe. Vrlo harmonični su to aspekti, inače. Ovaj mesec je u principu dobar za ribe koje se bave umetnošću ili muzikom, znači za senzitivnije ribe, ili one koje su lekari ili su lečitelji i koji shvataju sebe da su u toj ulozi posrednika između Boga i ljudi, time je ovo veoma harmoničan mesec. Neptun, njihov vladar, pravi trigon na planetu Saturn, pa zbog toga mnoge ribe mogu da očekuju pomoć i podršku drugih ljudi, posebno ako su do sada naučili ko su im pravi prijatelji, a mi smo rekli u nekim videima tokom ove godine da to u stvari ribe uče, ko su ti pravi njihovi prijatelji od kojih mogu da očekuju podršku. I eto, to je sve otprilike za mesec novembar. Ako želite da zakažete lične konsultacije sa mnom iz astrološke psihologije ili duhovne astrologije, možete to učiniti. Svi linkovi su ispod ovog videa na YouTube-u. Ili možete posetiti moj sajt Simboličko mišljenje i videti koje sve vrste konsultacija nudim. Tamo ćete videti da nudim i konsultacije iz Feng Shui, kao i iz Theta Healinga, što je jedna metoda uslovno rečeno lečenja duhovnog. Možda se oslobađa nekih programa i trauma ili strahova koje imamo. Vidjet ćete na stranicama Simboličkog mišljenja da od ove godine nudim i kratki kurs astrologije online. Znači, kupite kurs i učite kada ste na mobilnom ili na kompjuteru. Tokom sledeće godine će biti i lekcije za viši kurs. Obratite pažnju da neka tumačenja horoskopa nudim i u audio formi, znači možete da naručite snimak određenih konsultacija, vidjet ćete kojih. Svi su videi koje sam spomenula i svi sve konsultacije, svi ti linkovi će biti ispod ovog videa na YouTube-u. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte, prosledite ga dalje i prijavite se na moj kanal. Hvala unapred. Do sledećeg slušanja vam želim da budete realni i očekujete nemoguće.